zato što se bavim na jedan vrlo kritičan način tom pošasti koja se zove reality televizija. I iako je to jedna urnebesna komedija sa smejanjem, pevanjem i plakanjem na kraju, naravno kod mene to nikad nije priča samo to je zapravo i kritika našeg smeha. Koliko je kritika realitija, toliko je kritika i nas koji gledamo te reality show programe, jer mislim da je to nešto najstrašnije što se desilo ljudskom rodu. A sad mogu da objasnim zašto. Evo, moram i zbog studenta da objasnim. Ideja je da se napravi vrhunska televizijska zabava, globalna televizijska zabava od političkog projekta koji se zove Veliki brat vas posmatra. Je nešto najmorbidnije što je ljudski mogao da smisli. Jer pod idejom velikog brata, odnosno hiperkontrole ili super društvene kontrole, kakva je postojala u totalitarnim režimima, pre svega mislim na komunizam, i pod tim režimima su milioni ljudi stradali upravo kao zamorčići projekta Veliki brat vas posmatra, super kontrole, kontrole uma, kontrole života, kontrole svega, napraviti od toga ideju vrhunske zabave i učiniti da ljudi poveruju da je fenomenalno ne samo da se to gleda, nego i da se učestvuje, da se bude pod prismotrom 24 sata je za mene nešto najmorbidnije. To su otvorena vrata projekta koji se zove Poklanjamo našu ličnu slobodu, našu ljudsku slobodu, predajemo našu ljudskost, bacamo je pred noge onoga koji ima novac. I cijela ideja savremene televizije se nažalost svela na to. Mislim da će posledice ne samo psihološke po pojedince, već po čitava društva, a da ne govorim o političkim posledicama projekta Velikog brata reality show programa biti zastrašujuće i tek ćemo ih videti. Jer pazi, od ideje da te Veliki brat posmatra i da je to fenomenalno, šta to je kao samo zezanje i tako dalje, i da mi to gledamo i da u tome učestvujemo, do ideje da nam zaista neki veliki brat, za koga mislimo da je imaginaran projekat, ne, to je stvarni politički projekat, dakle od te ideje do ideje da nam jave, a vidjet ćete šta će se desiti za 2-3 godine, da se svetlo u Srbiji gasi u 10 uveče, je samo jedan korak. I mislim da je jedina borba protiv toga milion individualnih ličnih napora. Nema velikog pokreta, to je danas nemoguće. Individualni napori, borba za znanje. Znači, samo ako znamo, ako razumemo šta nam rade, moći ćemo da napravimo neku vrstu lične ograde i lične tvrđave od pošasti koja se zove i inače savremena televizija, u kojoj nam javljaju sve suprotne poruke od onoga na čemu počiva zapadna civilizacija. To su, da kažemo, hrišćanske vrednosti. Naravno, te poruke urušavaju i islamske vrednosti i vrednosti svih monoteističkih religija. Govore da je telo na prvom mestu, znači materija. Ovo je, znači, apsolutno satanistički projekat. Imaš novac, kuću, telo, seks i sve ostalo je nebitno. A ljudsko biće ne može da opstane bez duhovnosti i bez emocija. Nažalost, televizija nam nudi potpuno suprotni koncept od MTV-a. To sam još pre 10 godina pisala. MTV promoviše pornografiju. 99% spotova su porno spotovi, gde je jedan pevač R&B u kadi punoj pene sa 12 golih devojaka. Znači, ruši se sve što postoji kao hrišćanska vrednost, porodica, ljubav, emocija, odgovornost i tako dalje. I sve je oprošteno ako donosi novac. Zato imamo situaciju da je porno zvezda koja ima 50 miliona dolara isto vrednovana kao zvezda zvaničnog Hollywooda ako ima 50 miliona dolara. Znači, možeš biti šta god hoćeš na svetu, ako to donosi pare, nema ni jedne moralne dileme. I to je nešto najmorbidnije. I to će uništiti generacije koje dolaze.